Sveti Sava i praštanje. Sveti Sava je krenuo ka jednom manastiru. U putu ga srete jedan grešnik i upita: kako se oče Savo praštaju grijehove? Sveti Sava mu reče da pođe sa njim do manastira. Grešnik krene, a kad su stigli, on upita: zašto smo došli do manastira? Mogao si mi odgovoriti odmah kada sam te pitao. Na putu do ova. Sveti Sava ga upita: da li bi mogao stado ovaca voditi na ispašu na putu do pašte? Ovaj mu reče da to ne bi mogao, te mu Sveti Sava dada odgovor na njegovo pitanje. Pa onda bi trebalo da i sam shvatiš da Bog grijehove ne oprašta na putu, već u crkvi, kao što stado ne može da pase na putu, već na pašti. Grešnik shvati šta mu Sveti Sava reče, ode u crkvu i pokaja se za sve svoje grijehove.